Za decu rođeno od 1. marta 2014. do 1. marta 2015. godine počeo je zvaničan upis na obavezni predškolski program predstojeće školske 2020-2021. godine. Postoji mogućnost elektronskog upisa dece i mogućnost da roditelj fizički dođe ovde da upiše dete. U ovom trenutku vršit će se upis, odnosno podela obrazaca i prijem istih popunjenih ovde u vrtiću Kolibri kroz šalter prozora kadrovske službe, znači nema ulaska roditelja u objekat. Što se tiče sela, mi ćemo ove nedelje kontaktirati škole i napravit ćemo raspored za sledeću nedelju da naši vaspitači odu u sela da pokupe dokumentaciju, da upišu decu kako bismo smanjili cirkulaciju roditelja ovde u vrtiću Kolibri. Znači, taj raspored biće objavljen na Facebook stranici predškolske ustanove Bambi. U svakom slučaju, ako neki roditelj nije u mogućnosti tog dana da se pojavi, naravno da može da dođe ovde i da donese dokumentaciju. U ovom trenutku za predškolce dokumentacije je potreban izvod iz matične knjige rođenih, može biti fotokopija, stari, nebitno je, i očitana lična karta jednog roditelja. Obrasci se preuzimaju na šalteru i popunjeni naknadno predaju na šalter sa ostalom dokumentacijom, izuzev lekarskog uverenja. Lekarska uverenja, koje su sastavni deo naše dokumentacije, u ovom trenutku ne tražimo, da ne bismo izlagali decu riziku, da se ne bi pravila gužva u domu zdravlja, tako da to smo odložili sve nešto za avgust mesec i roditelji su u obavezi da do kraja avgusta, odnosno na kraju avgusta, donesu potvrde pedijatra o zdravstvenom stanju deteta sa statusom vakcinacije. Upis traje do 30. juna, a moguće ga je obaviti elektronskim putem na zvaničnom sajtu biranjem grada, odnosno opštine, a zatim i ustanove.